Pozdrav svima, danas smo sa Miljanom Hadžovićem, zvanim Hadža, na košarkaškom treningu koji je u invalidskim kolicima sa nekim posebnim potrebama, pa će Miljan da nam više kaže uopšte o klubu NAIS, kako je nastalo, a onda ćemo sve ostale stvari posle toga. Tako je. Prvo, ovo je klub košarke u kolicima NAIS, osnovan je 2017. godine. I ono što je zanimljivo da su ovaj klub osnovale osobe bez invaliditeta. Iako se bavi, spada u sportove za osobe sa invaliditetom. Jedan je od najatraktivnijih i najpopularnijih sportova u okviru paraolimpijskih sportova i tu njegovu popularnost iz godinu u godinu raste, a to dokazuje i da se neki završnim utakmicima, odnosno finalima u tom sportu završavaju paraolimpijske igre, kao što je to na olimpijskim igrama košarka, tako je ovamo košarka u kolicima. Onda druga stvar, to je ono što mi gledamo da potenciramo i da svima našem stanovništvu bude jasnije i da ukinemo te neke predrasude. Ovo nisu osobe sa posebnim potrebama i to mnogi ljudi greše. Pre svega što kako kažem, neka društvena javnost nije usmerena na to. Znači oni imaju iste potrebe kao što imamo i mi koji smo osobe bez invaliditeta, imaju potrebe da uče, da se kreću, da se školuju, da se bave sportom, da vole, da budu voljeni, iste potrebe kao što smo i mi, samo što oni to ostvaruju na drugi način u skladu sa svojim invaliditetom. Od starta, pored osoba sa fizičkim invaliditetom, povredama kičme, raznim vrstama amputacije donjih ekstremiteta ili drugih nekih fizičkih invaliditeta kao što je spina, bifida, cerebralna paraliza, dečija cerebralna paraliza, tu su bili i osobe bez invaliditeta. Studenti fakulteta, tu sam i ja kao neki bivši košarkaš i nisam osoba sa invaliditetom, ali mi se ovaj sport jako dopao. Nakon već 3-4 meseca kad smo počeli trenirati, ja sam poželeo da sednem u kolica, da probam. Nakon toga je usledila i liga, igramo prvu ligu Srbije, 2 godine za red smo bili šampioni, 2020. Stvarno, to nismo znali. I drugi 23. godine, ove godine je to bio pobednik klub košarke u kolicima iz Beograda i mnogo nam je drago što je, kako kažem, jedini aktivni klub južniji od Beograda je ovaj klub u Nišu i koristimo svaku priliku, pozovemo sve osobe sa invaliditetom, a i osobe bez invaliditeta da se uključe i da se rekreiraju. Evo, ovo je za mene, da kažem, jedan vid rekreacije, ja 3 puta nedeljno treniramo. Nekako mi ti momci ovde koji dolaze daju veliku motivaciju da i ja nastavim da radim, da su problemi prolazni, ali oni su pravi dokaz toga da nakon nekog nesrećnog slučaja, nesreće, pada, saobraćajne nesreće ili kako god, posle neke traume, da čovek mora da ustane, da se nastavi dalje da živi i oni su pravi primer, jer evo i ovde imamo to, ko počne da trenira, prvi put kad padne iz kolica i kad sam ustane, to je jedan, kako kažem, simbol ovog sporta, jer je isto tako u životu svaki put kada padneš trebaš da staneš, da nastaviš dalje. Da vidimo da ti sedneš u ova crvena, pošto si ti, mislim, malo niži i uži. To su moja stara kolica, tako da sam siguran da moraš da opravdaš. Dobro. Jesi stao? Jesam. Možda staneš, to je dobro. A ti da sedneš u ovo, pa ćemo paralelno da se vezujemo. Ovo su kolica koje su trenutno... Jedva sam stao. Ajde, počne skroz do kraja, tek će da staneš. Treba da ti bude, treba da vam bude usko. Dobro. Zašto? Čekaj, tek će da ti pokažemo kako. Sad gledaj. Ovde imamo pedale. Tu je za jednu nogu, zato što ta kolica vozi osoba sa amputacijom, znači onaj koji nema nogu. A ti ovde stavi noge, čisto da ne vire, možeš još napred. Vrati malo, do crvene. Aha, dobro, tu. I gledaj sad. To ti je vezano. Brate, svaka čast, brate. Skupi noge. To je sad, ne znam šta mu je, znači, krenulo ga. Kolena treba u stvari da budu skupljena, a ti tu da se zategneš
što više je Dobro. tim pokretom dole u kuku pomeraš kolica levo-desno. Dobro. Brate. To ne može ništa ovde da povediš, ovi su svi povređeni, i ovaj sekiraš ništa. Znači, samo se vidiš to? povučeš do kraja i uspravi Brate. se. Znači da sedneš do Hop. kraja. Ne može više. Li? Uvuci Ček, ček, ovu ček, nogu da se između skreće. te Aha, ova šipke kosa i skreće. stavi u tu nogu. Brate. Čekaj samo da ga malo otkačim. Ajde, ovako. Znači, gledaj sad, mi mora da improvizujemo. jer su kolica Brate, nisam prave loš. po meri i to su od našeg centra. Gle sad, Kolica op. koji nema jednu nogu. A ovu nogu treba da uvučeš tu. I to je to i čekaj samo da vidim da li si sve ono ovo pa mora se vezujemo. Mora se vežeš jer kad Ne udari možemo neko to, ti mogu će ja ovo izleti to što dobacim, brate. Tako da, samo da vidim da li mi to možda ovo. Neće, mora da ustaneš. Ček, mora da vidio sam ustaviš. dobro. Može Čekaj da se odvežemo. pohvata da se vozi. Da ti ja provučem na drugu stranu, pa ćemo da... Da, moraš da. Važi, ustani. Brate, zanimljivo je, gle sad. Gle sad. Op. Aha, Ima. sve na ruku. Ima, brate, sve. Gledaj, policajku, jesi vidio? Ja ću tebi da prebacim da to O. ide ovde. Znači, ovo ti je osiguranje da ne ispadneš, Ba. da staneš ili da se krećeš koliko hoćeš, ali da ne diraš kolicu. Znači da ti objasnim, samo da se uđeš ceo, ti si visok, a to su najviša kolica u ovoj košarci. Mora se gurneš. Baci da ti pokažem. Smeš 2 guranja. Gledaj, smeš ili 1, 2, pa da tučeš i da uhvatiš opet loptu. Znači nema dupla, da kažem, kad hvataš loptu pa ponovo, to nema. Ali imaš 2 put smeš da gurneš ili obema rukama. Evo, gledaj, daj da ti pokažem. Nema da je držiš, baci. Ovako, sve. I onda pođeš moj. i položiš. Gledaj, znači isto imaš, ako ja tebe uzmem i odavde tu udarim u ovo, to je faul za tebe. Ali ako sam ispred tebe svojim ovim delom, ispred tvog i moj točak ispred tvog, onda sam ja tebe ukočio i igram ti odbranu. Ako ti vodiš loptu i okreni se bočno i ti stojiš i ja udarim u tebe i podignem zadnji deo bez da kontrolišem kolica. Čekaj, može se desiti da se mi obrnemo. Kako ne može? A to je sastavni deo ovog. Razumiješ? U stvari, znaš šta rade oni bolji igrači? Oni rade ovako. Sad ću ti pokažem. Znaš šta mi nezgodno? Ajde. Kad idem i sad hoću naglo skrenem. Gledaj. Znači, prvo treba guraš jače. Znači, jače kao muški, gledaj, op, ajde. Ovo je najbrža kolica. Od svih ovde koja su tvoja. Znači, samo treba guraš. I kad hoćeš da skreneš, gledaj, gurnem i samo prislonim dlan, on skreće. Gurnem, gledaj, samo dlan je dovoljno da prisloniš i malo da se nagneš na tu stranu. A brate, desno je, levo. Nije. Kako nije? Pa nije, gledaj, evo, sad hoću desno, desna ruka, desno. Kad hoću leva ruka, levo ili uhvatiš i imaš, kad si u mestu, onda i obrnuto, okretanje. Ajde da vidim. Dođi da šutneš na koše, to je, još nisi došao ti. Brate, coach će nas cepaju. Da ti pokažem kako se... Strane su Gledajte strane, ne može, gledaj, mi će se udariti, ništa se neće desiti. Aha. Razumeš, znači ne mogu ja tebe da povredim nikako. Zaleti, eto viš. Ono to kreće Dobro, na tu. treba je muški pritisneš. Mora i muški da guraš. Dobro, jeste. Gledaj, samo je gurneš u točak ti podigne. Da, ajde da probamo. Ajde. Znači ja ću je pustim, ti ćeš da je priđeš desnom rukom i samo je privučeš uz ono ti je podigne točak. Ajde. Na mesti je. Ajde sad. Samo privuči. To. Dođi ovamo da mu...
Čekaj. Ajde, idi do kraja, završi akciju. Ne mogu ovako. Pritom ovde sam ja, prvo ti kažem, sa najmanje veštine isto. Ali to je, nemojte brzo da vada. Koristi sam intenciju sad. Ler. Bravo, majstor. Hoću skrenem, ja se uprnem se na levo, jezik. Ovamo, ovamo prema meni. Dobro, sad ćemo pokažemo sve. Znači, prvo ću uvučeš... Može se vrne, znači. To je tu, da ti ne izlazi van ovoga. I ne ti staje. Ovo prvo da može. Brate, nije zajebanko uopšte, majke mu. Nije Ajde lako. rukama da dođeš do mene, bez malo se nagni napred. Treba da isključiš nogi, gledaj se. Evo iz mesta. Viš, gledaj. I evo, gledaj. I sad će dođem tu do tebe i onda ću ga, okrenem pa neću na tebe, idem na drugu stranu. Znači, to treba da... Mene boli me mišić. Čekaj, pepam da to uzme. Ajde. Hop! Teraj! Dušane! Ajde se na... Ajde! Ajde, stanite vas trojica i evo je četvrta ovde dole na liniju, osnovnu liniju. Znači, momci, ovako, prvo neke osnove da kažemo. Košarku u kolicima se igra tako što igrači imaju bodove. Tako je. Znači, svaka osoba sa invaliditetom ima svoju vrstu invaliditeta i postoje klasifikacije gde ti možda dobijaš različitu ocenu od 1 do 4,5. U našoj zemlji, pošto nas ima malo osoba sa invaliditetom, učestvuju i osobe bez invaliditeta, tako slično je u Italiji i u još nekim zemljama gde ima manji broj osoba sa invaliditetom u košarci. I oni ili imaju najvišu ocenu, im se da 4,5 ili 5 ocenu. Naprimjer, u Velikoj Britaniji sad izmišljaju, ubacuju ocenu 5 za osobe koje nemaju nikakvu vrstu invaliditeta. Ovo je najinkluzivniji sport jer uključuje veći broj osoba sa fizičkim invaliditetom. Šta to znači? Senzor invaliditet, to su osobe koje su slepe, osobe koje su gluve, onda imaš intelektualni invaliditet, znači osobe sa nekim vidom ometenošću u razvoju, da li imaju Downov sindrom, da li imaju neku drugu vrstu invaliditeta, i imaš osobe sa fizičkim invaliditetom. To su osobe koje imaju otežano kretanje zbog nekog svog fizičkog nedostatka. Postoje osobe sa visokom povredom kičmenog stuba, koje, na primjer, ovde imaju povredu kičmenog stuba, on odavde na dole ne osjeća ništa i ne kontroliše svoje telo, kontroliše samo gore. Takve osobe su naš kapiten, eno ga tamo u dresu, ne znam koji mu je dres, i ovaj drugi pored njega, Bucko, to je, oni imaju visoke povrede, odavde na dole ne osjećaju ništa. Znači, nemaju kontrola tela, samo ruke. To je ocena 1. Znači, što je veća povreda i manje možda kontroliše, to je niža ocena, ocena 1. Ocena 2 je kad već osjećaš gornji deo trbušnog zida. Ocena 2,5 osjećaš još više. Ocena je 3 kad osjećaš ceo trbušni zid i imaš stabilnost u trupu, to znači da može ovako da stojiš. Oni ne mogu, njihova kolica su zabačena i podignuta su im kolena i oni iz ove pozicije igraju. Jer kad bi stao ovako, on bi pao i morao bi rukama da se podigne. Ne osjeća telo. Ocena 3 je znači stabilnost u trupu, ocena 4 je kad neko ima amputaciju iznad kolena, jedna noga. Znači ima samo odavde na dole nema nogu, to je za takva kolica, on ima ocenu 4. I imaš ocenu 4,5, to je najmanji vid invaliditeta, to je kad neko nema ispod kolena deo podkolenice, podkolenicu ili deo stopala.
on ima ocenu 4,5, znači sve ovo ostalo mu je zdravo i dobija se, to se zove funkcionalna klasifikacija. Ono obuhvata tvoj fizički invaliditet, vrstu koju imaš invaliditeta, tvoje mogućnosti u pokretima i kretanjima, šta ti može i šta možda uradiš u kolicima. Na osnovu toga ti dobijaš ocenu. Zašto svi imaju ocenu? Zato što je maksimalni zbir igrača, 5 igrača na terenu, u takmičenjima međunarodnom, evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo, 14. Znači ti moraš da kombinuješ visoku i nisku ocenu, možda ubaciš sve visoke osobe bez invaliditeta ili sa minimalnim invaliditetom, nego moraš da kombinuješ visoku i nisku. I zato u istom terenu, u istom momentu na terenu možda imaš osobu koja ima visoku povredu, koja ima spinu bifidu, to je povreda kičmene moždine, ti raste rep, još urođena je, osobu sa cerebralnom paralizom, osobu sa amputacijom, ima čak igrač Argentinac koji igra jednom rukom, on igra ovako. I tom istom rukom i koči i šutira. I to kad vidite, to je šok. I kad sve to saberemo, znači jedna i druga mora da imaju maksimalno 14, ti možda imaš i sa 11. I mi mnogo često puta igramo i sa 10-11 ukupno bodova u ekipi. Ako imaš preko, to je greška, oduzima ti se lopta, prvi put dobijaš opomenu, drugi put ti se oduzima lopta i dobijaš tehničku grešku. Znači, sva ostala pravila su isto u košarci. 24 sekunde traje napad, 4/4 po 10 minuta. Trojka je isto, slobodno bacanje je isto, 8 sekundi da preneseš loptu na dugu polovinu, isto je time out, ista je visina koša, iste su dimenzije terena. Samo još jedna razlika je u tome, što se tiče terena, ti ne smeš da stekneš prednost u odnosu na protivnika, tako što ćeš da odeš van terena. Nego ako sam izašao van terena ovde ovako, ja tako moram i da se vratim u teren. Ako se ne vratim, nego uradim ovo, sudija mi svira grešku, tehničku i ja imam, naravno, 5 ličnih grešaka, sve je isto. Ne izgleda tako jednostavno, da. Ja sam fasciniran teškoćom igranja košarke u kolicima, pravilima, znači 20, ja sam od 8. godine igrao sam profesionalno, kažem da sam bio dobar, stvarno kvalitetan igrač, znači reprezentativac i sve. Ja ne mogu da verujem, meni je ovo, ja se osjećam neprijatno, prvi put na terenu se osjećam nesigurno. Ovo je moje utočište. Ja se osjećam nesigurno zato što mi teško. Znaš, navikao sam na nešto... Pa sve je na rukama sad ovde. Ma što je na rukama, nego... Znaš, ne znam šta da radim, brate. Otprilike, Božja kolica se uči još u toku rehabilitacionog procesa za osobe sa invaliditetom. Ma jasno, oni to tad već nauče. Nakon toga ovo su sportska kolica i ta kolica koja ti voziš, ja što vozim i on su srednje kvaliteta. Ovo je jako skup oprema, pravi se za svakog čoveka ponaosob, odnosno na njihovu fizičku aktivnost, odnosno na njihovu invaliditet i koštaju od 3.500 evra, to je osnovni model, to je taj model i taj model. I ovaj model, ovo je iz 2005. model. Do 15.000 evra i najbolja kolica koja mi trenutno imamo i koja voze najbolji košarkaši u svetu i u NBA-u, jer postoji NBA za ovu košarku i uopšte svetski prvaci, evropski prvaci voze kolica kao što voze on, to se zove RGK Elite. I ako se on sad okrene od iza, okreni njima leđa, i šta piše RGK Elite. Druga stvar je kako se vozi lopta, baci mi loptu. Znači, loptu možda voziš, zavisi koliko si siguran sa loptom i kako je kontrolišeš. Znači, ti možeš da je vodiš svaki put da udaraš. Pravila su takva da ti možeš da gurneš loptu od sebe, da nije u tvom posjedu i da guraš. Znači, koliko hoćeš, ali mora da znaš da pored tebe postoji igrač koji će ti uzne loptu. Inače, pravilo je da ti možda držiš loptu kod sebe. I to rade neki igrači koji imaju nisku, pa im je lopta u krilu. Ja kad stavim, meni lopta spada jer sam visoki i lopta odlazi od mene. Znači, ja mogu da gurnem jednom, 2 put, pa moram da udarim ako je lopta kod mene. 2 guranja jednom? Da, ili da gurnem jednom, 2 put, pa da udarim. Dobro, 2 guranja mora lopta dole. Tako je, kad je lopta kod tebe. A inače, možda držiš loptu i da se ti krećeš koliko hoćeš. Dok ne guraš? Dok ne guraš. Ako hoću da gurnem, ja moram da lupnem pa opet da gurnem. Znači, iskoristim 2 i kad iskoristim... Što nismo fudbali, brate? Dok ne... Ti ćeš sad, zavisi, uglavnom, najbitnija stvar je da znaš da voziš kolica, da imaš dobru koordinaciju
Ako to sklopiš, vrlo brzo se... Ja ne volim da gubim, ja sam došao da pobedim, ja sam svestan da... to će teško se desiti. Ja sam svestan sad, brate, da nema... Možda dođeš za 6 meseci, ali da dolaziš stalno. Vidi, koliko sam nesiguran, 4. put se zatežem. Nemoj se plašiš i da te udarim, ne možeš da ispraviš, gledaj. Vidiš, znači ništa se ne desi, slobodno. Ono što je zanimljivo jeste što ja imam osjećaj da ne mogu da ispadnem. Milion puta sam pao. I ne može ništa da ti ali fali. treba te neko, mi to znamo kako ga izbaciš. Znači, da bi znao kako se gura i vozi, on najbolje vozi za sad i najviše se sklopio sa kolicima. Gledaj, s obe ruke se gura, telo se kreće tako što ako je ovo sat od 11, ne ide do 2 ili 3. Ali to su taj pokret, gledaj, ti guraš i telo ide napred. Znači guraš tako što ti je koren palca na gumi. Ne guraš samo za metalni deo, nego koren palca ti je na gumi. Aha! A ovo ti je, ovamo držiš, kao drška što kažu kad lopta nema dršku. I ti guraš i jedno i drugo, gledaj. Guraš i onda kako naginješ telo, ti pomeraš težište, spusti ruku samo. Ovde ruku na metalni deo. Kad hoćeš da skreneš, znači gledaj, guram i sad hoću levo, samo spustim ruku na... i pritisnem. Pritisak. U stvari, ovo ti je, znači, guranje, površina guranja ti je ta neka. Kad hoćeš da ukočiš, naprijed ti si se zaleteo. Ajde, na primjer? Zaletimo se napred. Znači, ideš telom unazad, još guraj napred. Telom unazad, ruke su prave i hvataš točkove. To? To, gledaj. U mestu koči. Znači, aj sad, dobro sada mene, probaj. Ti sad toliko si puta to uradio. Probaj, i za to se malo cepaju ruke, ali to je sastavni deo. Brate, ovo je baš teško. Uopšte ne mogu da se, ja se sinhronizujem da se krećem, ali kad krene košarka ima bude zajedno. Šta se razlikuje? Nemaš impuls iz nogu da baciš na koš, nego ovde rade samo triceps i ramena. Zato se ovaj ne može da baci do koša, gledaj. Evo, gledaj, zato što ne može, treba samo to, nemaš ono. Ajde. Ajde, hoću 100 evra da gađamo sa tije. Pa ajde šta, pa daj mi motivaciju. Evo. Dajte da ga pobedi. Šta će me pobediti? Gledaj ga bravo iza leđa, ajde. Trt. Gledaj sad, ja sam 2 put bio blizu. Klub je osnovan 2017. godine i trebalo mi je godinu i po dana, više od godinu i po dana, možda i 2 godine, da kupimo neka prva kolica da bi mogli da se takmičujemo, jer su za ovaj sport potrebno su sportska kolica, ne može se u civilnim kojim se oni kreću ovako tokom van terena. Tako da su prvo njih dvojica koji su bili od starta tu i trojica igrali u običnim kolicima i tu smo vežbali, ali dok nismo, kažem, februara negde 2019. godine kupili prva ta osnovni model kolica koje možda trenutno vi sad nosite. I onda ćemo da napravimo dve, da gledamo da budu neke ravnopravne ekipe. Tako da imamo kapitena i predsednika kluba, oni su s ocenom 1, malo pre sam vam pričao o ocenama, pa ćemo da gledamo da budemo ravnopravni. Znači ovako, ovamo ide fikus, ovde ide aca. Ovamo ide profesor i ide atletičar i ide Živković, ovamo idu ovi dvoje i sad ćemo da pokušamo da igramo košarku. Rekao sam vam, pravila su 90% identična, a mi imamo ovamo tim, pa dođite da se dogovorimo. Ja ću vam se ocenim, majke. Vozi se, ako moguće, ova. Ja vas to vozim. Za šlaka. Da gledamo i taj. Ovako da stavi. Ovako.
daleko ko ne znamo. Ja sam vam, da. Dušane, koš! Dušane, Negajko, imaš dečko. Dušane. Jao, jas. Hej, to. Jao, dajte. Faul. Više ima. Tako je. Druga! Idi fikuse sam! Tako je, bre. Dušane, i šta? Tu stani da ne prođu. Tako je. Brate, ja ne mogu. Drži ga! Pazi! Koliko je moj 5 minuta, bro? Usro sam ga. Koča. Slobodno. Eto ga. Pusto! Nema gde, eto je! Stani! Inače, ovo se ne zaustavlja osim kad padneš u reket. Pa tako ne možeš nego obrnuto. Moraš se okreneš na stomak, ali sad to ti treba da se vežba, neće. Sad kad ja pođem na gore, ti pođi napred. Ajde, 3, 4, op! Ajde me coach, bro. Odrao sam coacha, ajde. Ubio sam ga na mesto, bro. Mora sedneš u druga kulica. Lele. Ajde. Pokvario sam kolica, a? Nije 100%, ajde. Dođe vam u plan. U žaru borbe. Jebi ga šta da radim. Dao sam sve od sebe i malo sam izgleda jače to. Pritisak. Znači, mnogo je dobro, mnogo je zanimljivo. Nisam očekivao da će bude tako zanimljivo, mislio sam da će budemo baš da nećemo da uopšte da vozimo, ali kad malo pohvataš, to postaje zanimljivo. Naporno, majke.
informacija. Ti mati. Interesantno, ali ono što je najbitnije, dao sam više pojena nego coach. Ta je. Časovi, 3!